dan i dobrodošli na preskonferenciju Fudbalskog kluba Vojvodina. Danas najavljujemo utakmicu 24. kola Superlige između Metalca i Gornjeg Milanovca i Vojvodine. Utakmica se igra, dakle, sutra 26. februara u Gornjem Milanovcu na stadionu Metalca sa početkom od 16 časova. Nakon ove utakmice fudbaleri Vojvodine odlaze na Zlatibor gde će ostati do utorka kada putuju u Ivanjicu gde će u sredu 2. marta odigrati četvrtfinale Kupa Srbije protiv Javora. Naravno će se od ovog meča obratiti vladati vaša pilinja šefa štaba Nenad Latović i prvotimac Radovan Pankov. Pre toga, evo statistički podataka susrete među Vojvodine i Metalca. Oni su do sada odigrali ukupno 7 takmičarskih mečeva, odnosno sledeći. Vojvodina ima 4 pobjede, 2 nerešene i 1 poraz. Gol razlika je 10:6 u korist Vojvodine. Vojvodina kao gost u Milanovcu ima 2 pobjede, 1 nerešenu i 1 poraz. U prvom delu sezone u Novom Sadu Vojvodina je pobedila sa 3:2. A sada da čujemo kakav je atmosfera u ekipi i da li su svi spremni za ovaj meč od trenera Latovića, trenera Latovića Vojvodina. Dobro, da spodine sve prisutne. Što se tiče atmosfere u ekipi, atmosfera je sjajna kao što je bila i do sada. Igrači su radili tokom nedelje stvarno dobro, ja sam zadovoljan. Sigurno nas čeka jedna jako teška utakmica, samim tim što je jako teško igrati u Milanovcu, radi se jednom kvalitetnom timu koji ima sjajne pojedince, koji ima fenomenalnu polu kontru i kontru. Pogledali smo njihovu utakmicu protiv Čukaričkog, gde su čak bili bliži pobedi, iako je teško uzeti bodove na Banom Brdu, oni su u tome uspeli. Ali jednostavno, mi smo spremni za tu utakmicu, znamo sve o njima kao što oni znaju sve o nama i ona ekipa koja bude bila bolje ušla u utakmicu i koja bi imala veću želju za pobedom, ja sam siguran da će ta ekipa i doći do 3 boda. Mi tamo idemo da damo svoj maksimum, da probamo da iskoristimo neke njihove mane koje oni imaju, a sve ekipe imaju mane kao što imamo i mi, da njihove vrline neutrališemo i da dođemo do prva 3 boda u proučenju sezona. Hvala se Luciano Latović, da čujemo i proučenica Pankova. Radovane, šta ti očekuješ od ovog meča? Ja bih vas prvo sve pozdravio, drago mi se vraćam u tim posle skoro 2 meseca. Složio bih se sa šefom da neće biti ni malo laka utakmica naredna, mi u nekim narednim mečevima odlučujemo mnogo toga u svojoj sudbini, tako kažem. Tamo se očekuje dobar teren, to je prednost što se tiče nas. Mislim da Vojvodina mora biti jedna pobeda, nadam se 3 boda protivnika. Smo dobro analizirali, pogledat ćemo danas još jednu video analizu i mislim da smo u ovom trenutku da nismo u stanju da nekom pretimo, ali idemo tamo da igramo i da osvojimo nova 3 boda. Zahvaljujem se Raši Pankovu, a sada možete početi s pitanjima. Mislim, što se tiče ove utakmice i računajući utakmicu u kupu, pošto smo rekli da neće se vraćati do sledeće utakmice kupa u Novi Sad. Izvolite. Da li ima pitanja? Što će se menjati u sastavu, s obzirom da se mora zbog Maxa Evo koji ne može da igra sad u Novi Sad? Da. Pa vidit ćemo, samim tim nešto moramo promeniti, znači Maxa Evo isto ne može da igra, znači nešto bit će nekih promena. Moram da kažem da moramo da vidimo prvo šta će biti sa Ognjem Ožegovićem, koji je dobio danas jedan poziv da ide za Kinu. Tako da je pitanje da li će Ožegović uopšte i putovati danas sa nama za Milanovce. Tako da kažem, ja ću to znati, eto da vi budete isto obavešeni, znači to u roku jedno sat, dva vremena, da li je Ožegović ostaje u Vojvodini, ostajemo bez Ožegovića. Tako da kažem, nekih izmena će biti u timu, to je sigurno. Ali kojih, ali kažem da se strpimo još malo, jer kažem, i zbog ovakve neke stvari ne mogu još da odgovorim na tako pitanje. Da li ima neke pitanja u vezi utakmice u kupu? Pa može da, nešto o toj utakmici. Pa ništa, što se tiče Javora, njima ne treba puno trošiti reči. Javor je možda i najbolji tim, najbolji domaćin. Javor u poslednjih 27 utakmica kod kuće ima samo 2 poraza i 25 utakmica u nizu nije izgubio utakmicu u Ivanjici. To je pravi onako domaćinska ekipa, tim koji igra već skoro 2 godine zajedno. Ove polusezone nisu prodali jednog igrača, znači ostaje tim od prošle polusezone.
apsolutno nas čeka jako teško gostovanje, jako teška utakmica. To je kup, neizvesno takmičenje, znači tu popravnog nema. Oni su domaćini, mi smo gosti. Jednostavno nama je cilj da prođemo dalje i sigurno ćemo dati sve od sebe na tako stvarno najtežem mogućem gostovanju za nas u kupu. Ali kažem opet, tu izgovora nema, znači nama je prioritet da prođemo dalje i da ćemo sve od sebe da prođemo, uđemo u polufinale Kupa Srbije. Vi ste vodili, ja mislim, tamo već ekipu u prvenstvu kad se... Tačno tako, moja prva utakmica u Vojvodini kao trenera je baš bila u Ivanjici, gde ja pre toga nije imao 25 utakmica poraz, eto na našu sreću i na moju debitansku sreću, kažem, mi smo uspjeli da pobedimo Javora tamo sa 1:0. I Javor je samo tamo još izgubio od Crne Zvezde, a pre toga 25 utakmica nizu nije znao za poraz. Znači, kažem, što je jako dobar domaćin, jako teška utakmica, ali imamo dobar tim i jednostavno mi smo Vojvodina i gde god da igramo, mi moramo da imamo na pobedu, ne smo nikog da se plašimo. Znači, prema tome, tako će biti i sad u Milanovcu i u Ivanjici. Znači, mi idemo tamo da zabeležimo pobedu, da ćemo tome uspjeti, ne, vidit ćemo. Ja bih se isto složio, bih se još nadovezao na to, pošto sam čitao malo, listao sam novi žurnal, oni su oko bacili na kup i oni su ubeđeni da će proći, a ja sam ubeđen kontra da ćemo mi da prođemo i da ćemo da ih pobedimo tamo bez neke penal završnice, da tako nazovem. Znači, toliko. Hvala Ivaš, a sad sam možda podatak, da li neko ima parne kartone sad za ovu utakmicu prvu? Maksimović. I kažem za Žegovića ćemo vidjeti da li da odlazi. Danas, evo sad ću sadati za pola sata i da li se napušta ili ostaje. Da li će putovati i Žakula u Ivanjicu? Pa dobro, mi pošto je, da kažemo, odlazimo na 5-6 dana, tako da jednostavno mora pojedi na trigon. A Žak, jer sami znate kakav je govor i kako brani penale, ali ja sam znači to što je Koraša da nećemo doći u situaciju da prolazimo dalje na penale, ćemo to uspjeti kroz regularni tok meča, ali kažem još jedan, teška utakmica i ja znam da oni prete i neka prete, ja volim kad prete, a evo pa kažem, utakmice ne pobeđuje u novinama, utakmice pobeđuje na terenu. Da li možda još... Koji je klub u Kini u pitanju? To ne znam, samo znam da je Kina. Znači mora baš da ide te ove utakmice? Pa u Aziji se, kako sam ja dobio informacije, sutra završava taj prelazni rok i... Kažemo, nije prijatna situacija, ali šta tu je? Opet kažem, naši klubovi žive od prodaje igrača i to je tako. Da li ima još pitanja?